Ministar za rad, dr. Zlatibor Lončar, uručio je ugovore o finansiranju i realizaciji projekata usmerenih na unapređenje kvaliteta zdravstvenih usluga u primarnoj zdravstvenoj zaštiti za 83 doma zdravlja ukupne vrednosti 270 miliona dinara. Uručujući direktorima domova zdravlja ugovore o bespovratnim finansijskim sredstvima, ministar dr. Zlatibor Lončar istakao je da je čvrsto opredeljenje Ministarstva zdravlja da se kvalitet zdravstvene usluge u primarnoj zdravstvenoj zaštiti dodatno unapredi. Bespovratna finansijska sredstva Ministarstva zdravlja za svaki dom zdravlja u vrednosti od 3,5 miliona dinara dodeljena su za projekte koji se odnose na pružanje dodatnih zdravstvenih usluga građanima u oblasti prevencije i skrininga kardiovaskularnih bolesti i dijabetesa, malignih bolesti, povećanje stopa vakcinacije kao i za unapređenje kvaliteta lečenja, uključujući i poboljšan pristup zdravstvenim i preventivnim uslugama za osetljive grupe, žene, deca i omladina, Romi, starije osobe i osobe sa invaliditetom. Planirano je da sprovođenje projekta u domovima zdravlja počne u decembru ove godine i da traje 12 meseci. Finansijska sredstva i podrška sprovođenju programa grantova za projekte usmerene na unapređenje kvaliteta zdravstvenih usluga u primarnoj zdravstvenoj zaštiti obezbeđeni su u okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije, Ministarstva zdravlja i Svetske banke. Domovi zdravlja su pozvani da podnesu svoje predloge projekata putem javnog konkursa. Evaluaciju projekta sprovela je Komisija za implementaciju grantova Ministarstva zdravlja. Shodno odluci Ministarstva, zasnovano i na zaključku Komisije, grantovi za unapređenje kvaliteta primarne zdravstvene zaštite dodeljeni su za realizaciju ukupno 91 projekta u 83 doma zdravlja. Finansijska pomoć omogućit će domovima zdravlja i da osnaže sobstvene kapacitete za javne edukativne kampanje za stanovništvo i zdravstveno-promotivne aktivnosti, kao i da nabave dodatni materijal i pribor potreban za pružanje zdravstvenih usluga, stručnu literaturu i drugo, kako bi na što bolji način odgovorili potrebama svojih korisnika i bili osposobljeni da pružaju bolje, ciljane, delotvornije i kvalitetnije usluge. U okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije grantove je dobio i Dom zdravlja Zdravstvenog centra Zaječar. Sredstva će biti iskorišćena za nabavku najsavremenije medicinske opreme koje će u velikoj meri poboljšati kvalitet pružanja preventivnih i drugih usluga na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Realizacijom projekta ostvarit će se sledeći ciljevi. Unaprediće će se kvalitet u lečenju i prevenciji hroničnih bolesti stanovništvu u ruralnim sredinama. Unaprediće će se kvalitet pružanja zdravstvene zaštite deci i omladini. Poboljšat će se pristup zdravstvenoj zaštiti i preventivnim uslugama starijim osobama i osobama sa invaliditetom.